Koje su dimenzije ovog bazena? 8 puta 12. I to je taj mali bazen za neprivlačenje. A temperatura sad ovde u objektu koja je? Toplo je? Toplo je. Da li... Toplo je iz razloga što imamo klima komore koje održavaju temperaturu vode, vlažnost vode na željenu. To je konstanta ili možete... To može da bude konstanta, a možemo i da je menjamo. Recimo, vaterpolisti vole da plivaju, odnosno da imaju utakmicu nešto hladnijoj vodi na 23 stepena, a za plivače, odnosno nas koji nismo navikli toliko hladnu vodu, 26-28 stepeni je temperatura vode koja je odgovarajuća i znači to je promenljiva kategorija. Isto kao i temperatura vazduha koju možemo da podignemo ili smanjimo u zavisnosti od vremenskih uslova napolja. Vaterpolisti se žale da u Beogradu se smrzavaju, hladna je voda. Možemo reprezentaciju da zovemo ovde na pripremu. Pa, ja se nadam da će doći, mislim, ovo su idealni uslovi za pripremu reprezentacije, potpuno novo objekat, svi sistemi funkcionišu. I verujte mi, imali smo prilike da gledamo i bazene Spence u Beogradu i tako dalje. Neka ideja o uštedi energije postoji. I svakako i mi ovde razmišljamo da nam troškovi budu što manje. Tako je. Ali prvo što na bazenu urade jeste da isključe ove klima komore, isključe sistem ventilacije i sistem grejanja, jer to troši određenu količinu energije. Ali to dovodi do toga da uslovi za boravak i kupanje budu jako loši, dovodi do toga da se javlja kondenzacija vode i degradira potpuno objekat. Znači, s jedne strane želite da uštedite na električnoj energiji, a uništavate objekat. Isključivanje klima komora i svih ovih sistema je nedozvoljeno. Znači, sve mora da radi kako bi objekat bio trajan, dugovečan i da ne sam se ne... Da li će stalno biti ovde 26 ili ćete dozirati? Možemo da doziramo, ali već preko 28 je neprijatna voda za kupanje. Znači... Čak i nama. Pa ne, onda postaje prevrući i apsolutno nije prijatan boravak. Negde između 24 i 27 stepeni je najbolja temperatura. Kad bude napolju hladno, ovde će biti prijatni uslovi. Naravno, objekat je potpuno izolovan, urađena je fasada i izolacija po svim standardima. Mislim, kući pravimo, recimo, kuću i stavljamo izolaciju 5 cm. Kod nas je izolacija 35 cm. I projektovana je za najnepovoljniji vremenske uslove, kada je napolju minus 25, a unutra plus 30. To je temperaturna razlika od 50 stepeni koju izolacija na krovu i u zidovima treba da izdrži.